Gospodin Glavačanče, prvo želim da čestitam. Mi smo u nastavu stavili naših 15 godina, jer to su 15 godina koje su, da tako kažem, darovane Pirotu i Piroćancima. Vi ste na prevremenim izborima 2003. godine, vaša koalicija za Pirot, osvojile vlast i od tada pa eto do ponedeljka kada obeležavate svečano ovaj datum, vi vodite Pirot i prema svem onome što je Pirot do sada uradio, smatra se, ocenjuje se ne samo u Pirotu, već i na strani, da je Pirot, kako sam ja napisao, od Đinđićeve avlije, došao do grada koji je na korak do Evrope. Ono što želim na samom početku da vas pitam, a to je da šta su vas ovih 15 godina naučile? Parafraziram ono vreme, mene je učilo vreme. Pa jeste, sve ovo vreme je naše. Znači svako provedeno vreme je naše, neko je zadovoljan tim vremenom, neko nije, neko smatra da je učinio u svom životu ono što je mogao, neko na kraju uvidi da je propustio vreme i moj savjet je uvijek svim ljudima da svaki dan pokušaju da urade nešto korisno za sebe i da se trude. Za sebe, za svoju porodicu i za državu, društvo. Ja sam postao gradonačelnik, odnosno predsednik opštine 2003. na vanrednim izborima, na dosta veliko iznenađenje svih, ali to je meni bio signal da u Pirotu ljudi očekuju neke promene u odnosu na dosadašnje, odnosno dotadašnje funkcionisanje. I velika je bila sreća što su bili neposredni izbori. To je već verovatno neko ili mnogi su to već zaboravili da su bili neposredni izbori. I da je se predsednik opštine te 2003. i 2004. birao neposredno i da nije zavisio od volje skupštine, što ima svoje koristi i što je veoma dobro. Ja bi odmah vratio neposredan izbor. Da vi se i dan danas zalažete za to? Apsolutno. Dakle, narod ako bira odbornike, treba da bira i predsednike opštine i gradonačelnike i gradonačelnici treba da imaju izvršnu vlast i da sprovode svoju politiku i da posle 4 godina ponovo narod o njima odlučuje na izborima. Mislim da se Pirot mnogo promenio za ovih 15 godina. Kao što ste vi rekli, premijer Đinđić je na svojoj turneji Srbije na dobrom putu u prepunoj sali Doma kulture izgovorio zaista jednu rečenicu koja je dugo pratila Pirot posle toga, da je Pirot da liči, ne da je, nego da liči na prokletu avliju. Po tome kakva je atmosfera u privredi, u Pirotu, u društvu, kako grad izgleda, da je mračan i tako dalje. I to je bila naša ideja vodilja da promenimo izgled grada, atmosferu i mislim da smo to učinili. Od atmosfere kada su ljudi u Pirotu negativno govorili o svom gradu, dakle ne samo ljudi sa strane, nego ljudi o Pirotu, iz Pirota, do situacije da se mnogi Piroćanci danas ponose svojim gradom, da vrlo rado pokazuju i ljudima sa strane, mislim i na turiste iz Bugarske, iz inostranstva, ali i ljudima sa strane iz Niša, Beograda i drugih gradova, kako nam izgleda pirotski Ikej, kako su nam asfaltirane ulice, šta smo uradili sa tvrđavom, da imamo zatvoreni plivački bazen, da imamo dobru sportsku infrastrukturu, da se hvalimo turističkim potencijalima kao što su Ćilim, Kačkavalj i Peglana, dakle to je velika razlika. Od toga da negativno govorite o svom gradu, do toga da pozitivno govorite o svom gradu i da se reklamirate. I to je za mene najveća promena. Menjajući grad, da tako kažem, vi ste menjali, pretpostavljam, i svoju političku filozofiju ili misao, ali i privatni deo života, hteli ili ne. Jeste to osjećali da niste više onaj dečko Vladan Vasić koji je pobedio prvi put? Naravno, hipotetički, pretpostavljam da ćete mi potvrditi. Kako da ne? Dakle, svi se mi menjamo i razvijemo, starimo, neko iz iskustva uči, neko propusti da nešto nauči, pa sam se ja verovatno menjao i u svojim stavovima i u svojim razmišljenjima i odrastajući mislim da se ove godine vlasti vide na meni. Dakle, svi vidno starimo, pogotovo ako ubacite u brzinu šestu i ne izbacujete 10 i više godina. Da. A u kojem ste morali da menjate u nekim situacijama
svoju političku filozofiju, a u kojoj meri ste to činili zbog toga što ste videli da tako treba? Pa vidite, burno je političko vreme u Srbiji decenijama. Ja sam uvijek se vodio tom mišlju da napravite manji ustupak zarad većih profita za grad. Dakle, ne možete da budete u politici tvrdoglavi i nekad možda i prečesto u privatnom životu bi nešto odbio što u politici prihvatim. U privatnom životu, kada odlučujete samo o sebi ili o svojoj porodici, možete da budete mnogo principijalni i mnogo tvrdoglavi, a u politici, čini mi se, možete da, ili morate, bolje reći, morate da pravite neke ustupke koje se možda vama i ne sviđaju, zarad toga što vidite kako grad ide dalje, kako se razvija, kako razvijate infrastrukturu i tako dalje. Sa druge strane, pokazivali smo mi tvrdoglavosti i principijalnosti u politici. Znači, mnoge vlade koje su vodile ovu zemlju su u Srbiji bile u opoziciji, odnosno u Pirotu bili u opoziciji, u Srbiji bili na vlasti. Mnogim opštinskim odborima koji su bili delovi vladajućih partija, koji su želeli da imaju mnogo veći deo kolača vlasti u Pirotu, smo govorili da su oni snažni onoliko koliko su snažni u Pirotu, a ne onoliko koliko su snažni u Beogradu. I treba da prihvate deo odgovornosti za vršenje vlasti onoliko koliko su im Piroćanci dali poverenje, a ne onoliko koliko je narod Srbije dao poverenje njihovim vođama. I to se dešavalo od 2003. evo do 2017. Upravo to, vi ste imali nekoliko teških trenutaka u kojima ste prelomili i donosili odluke koje su kasnije se ispostavili da su bile ispravne. To je bilo teško uraditi. Tako je, dakle, nekad napravite ustupak, ali nekad morate da budete principijelni i da pokažete svoje uverenje da je to tako, i hvala Bogu da je vreme testirala ta uverenja i da smo mnogo napravili ispravnih poteza. Ja kažem, principijelnost u politici se ogleda u tome da držite obećanje. I ja sam insistirao na tome da kad se nešto dogovorimo i kada nešto nekom obećamo, onda to i uradimo. Pa makar platili neku cenu. Da. Malo pre ste pomenuli porodicu i ne mogu da vas to ne pitam. U ovih 15 godina, koliko ste uspeli da budete samosvoj, da budete otac porodice, suprug i tako dalje? Pretpostavljam da ljudi koji rade na ovakav način kao vi i vama slični, da im ponekada zatreba više porodice nego što je daje. Pa ja sam siguran da sam u plejadi onih koji posle puno vremena kažu da nisu imali dovoljno vremena za porodicu. I koliko god smo mi svesni toga, uvek su kao neki trenutni problemi koji su stigli na rešavanje prioritetni, a posle vidite da zaista niste imali toliko vremena za porodicu. Ja vidim to pre svega po sinovima koji su stigli do fakulteta, kojima bih se sada više radovao nego onda kada su oni imali vremena za mene. Možda Anja, koja je najmlađa, najviše želi oca, a najmanje ga ima, s obzirom da to su... To je problem svakog zaposlenog čoveka i onog ko radi u Tigru, u verižnom sistemu, i onog ko vodi neku organizaciju, i onog ko vodi neku instituciju. Svi mi imamo taj utisak da nam porodica trpi. To izgleda i usud modernih vremena. I još jedno pitanje u ovom uvodu, da sam želeo da prosto čujem vas iznutra. Uvek je neophodno tražiti neki ventil posle umornog, da tako kažem, dana. Gde ih nalazite? Koliko vremena imate za hobije? Gde je ono gde uspevate da vratite nešto od izgubljenih nerava, duše, želja i tako dalje? Pa ja sam se nekad malo više bavio sportom, na primjer, igranje basketa je bilo nešto što je kao izduvni ventil, a sada se bavim mirnim sportima, šetam. Dakle, volim da šetam keom, da šetam i po bližnjim planinama, da plivam u bazenu vikendom kad stignem i da odem do svoje poljske žene. To su neki recepti ili to su neka mesta gde ja tražim mir. I više volim keom da šetam sam,
tih pola da. Sata, sat vremena bez, si preporučuje. Bez telefona i sam. Koliko vremena imate za prijatelje? Viđamo vas ponekada subotom, nedeljom u kafiću, ponekada ste na fudbalu, nekad na košarci. Ono što Piroćanci cene, to je da se u svim tim opuštenim situacijama ponašate veoma prirodno sa ljudima, bilo kakve i bilo koje kategorije, ako smem da ih delim. Da, da. Pa, ja sam to isto, čini mi se, puno puta rekao tu rečenicu da je privilegija ovog posla koji vršim ta da sam upoznao ljude koji vode zemlju na svim nivoima, da mi je patrijarh krstio ćerku, da poznajem predsednike vlade, predsednike republike, ministre, mnogi gradonačelnike, ali sa druge strane se nisam odrekao ni čoveka sa kojim pijem pivo ispred prodavnice u Poljskoj Ržani. I trudim se, ne znam koliko su me ljudi doživljavali na različite načine, ali trudim se zaista da se potpuno normalno ponašam i u kafiću i na utakmici i na poslu. I drago mi je kad čujem od nekih ljudi, kada me upoznaju da kažu, upo, mi smo promenili mišljenje na bolje o vama. Nije mi drago što su imali negativno mišljenje ili ga nisu imali ispravno, ali mi je drago kada čujem da tako kažu. U ovom prvom delu sam želeo, mada Piroćanci znaju sve o vama, i mislim da je pravi izazov za novinara. Ja sam malo šalio kad sam sinoć šaljući pitanje rekao da je ovo za mene El Clasico. Jedan izazov s obzirom na to da razgovarati sa gradonačelnikom i to pokazati Piroćancima za mene je privilegija i zbog toga pokušavam da tražim sve ono što je najinteresantnije što je Pirotu potrebno da kažete, jer ono što vi kažete je informacija iz prve ruke i ono što je iz izvora. Dakle, ono što me na samom početku interesuje, a što je u svakom slučaju značajno, to je da izdvojimo, dakle, govorimo od ovih 15 godina. Vi ste samo od početka želeli da se grad menja. Te kapitalne investicije, projekti, IPA programi i tako dalje, sve to je skrenulo pažnju i podiglo Pirot. Ajmo o tome najprve. Pa, ajmo o strategiji, dakle, ljudi kad kažu uradite to, uradite to, uradite to, dobro, oni vide jedan deo priče. Vi morate da sagledate integralno problem i da nađete integralno rešenje. Dakle, Pirotu je 2003. godine trebalo sve. I sportska infrastruktura, i putna infrastruktura, komunalna infrastruktura, privredna infrastruktura, Pirotu je trebalo sve. I vi ste morali tako i da pristupite rešavanju problema. Sećam se kad je jedan opozicioni odbornik pričao da asfaltiranjem ulice Nikole Pašića asfalt se ne jede, treba ulagati u privredu i tako dalje. Ne shvatajući da je asfaltiranje ulice Nikole Pašića doprinelo i razvoju industrijske zone, i razvoju malog biznisa, pogledajte koliko tamo ima lokala, male privrede koji rade, i razvoju ugostiteljstva, i tamo je posle sagrađen prvi privatni hotel i tako dalje, tako dalje. Kada smo gradili sportsku halu ili kada smo gradili zatvoreni plivački bazen, neki opozicioni odbornici su pričali da će tamo da se kiseli kupus, da se gaje šareni, ne shvatajući da smo na taj način značajno odskočili na lestvici uređenih gradova, u sportskoj infrastrukturi, u tome da neko ko dođe iz inostranstva u Mišelin, kada čuje da može da se kupa u uređenom plivačkom bazenu, se začudi da to ima u Pirotu i tako dalje, tako dalje. Kada smo uređivali industrijsku zonu i ulazili u proces sertifikacije opštine sa povoljnim poslovnim okruženjem, i to smo zaslužili uz opštinu Ruma, prvi u Srbiji, i dobili prvi regionalni sertifikat u Zagrebu zajedno sa Rumom, ljudi su mislili takođe da se bavimo sporednim stvarima. Ali ako vi ne uredite sistem dobijanja dozvola, ako ne napravite strategiju razvoja, ako nemate privredni savet, ako odeljenja u gradskoj upravi ne znaju kako komuniciraju ili kojim je put dobijanja neke saglasnosti, ako ne napravite podsticajne mere u industrijskoj zoni, nemate dobru saradnju sa slobodnom zonom, onda ne možete da kažete ekipu za projekte. Onda ne možete da kažete da ste dobro mesto za investicije, onda ste zaostali ili devastirana opština, što je signal da tamo investitor ne treba da ide. Kada smo sarađivali sa slobodnom zonom i pravili infrastrukturu, ljudi su mislili da pravimo nečiju ličnu promociju, nečiju promociju, ne znam, bezrazložnu,
a kada je sada Slobodna zona dobila priznanje renomiranog časopisa Financial Times da je najbolja slobodna zona u Evropi, sad se time ponosi i ministar financija. I jako i ne ti treba da se ponosi, ali to je dokaz da smo mi radili ispravne stvari. Dakle, suočeni ste sa parcijalnim problemima i ljudi misle da taj njihov parcijalni problem mora i treba da se reši, a vi ste suočeni sa tim da ubedite ljude i dobijete podršku za rešavanje integralnih problema od kojih posle svi imaju koristi. Udređivanje parka na Kaleu gde se dečica igraju, svi imaju koristi. I turisti, i ljudi koji provode tamo slobodno vreme, i grad u celini. Strategija, ja sam to povezao sa kapitalnim investicijama. Kada ste krenuli, lepo ste rekli, grad skoro ništa nije imao. Danas ima mnogo toga, ima mostove, ima drugi ring, treba mnogo vremena da se nabraja. Na koji način ste selektirali, slušali ste narod šta kaže, ali kako ste pravili taj program kapitalnih investicija, tačnije na koju stranu i kako išla ta strategija razvoja? Pravili smo u više navrata program kapitalnih investicija, slušali smo šta kažu ljudi u javnim preduzećima, u privredi, u mesnim zajednicama, u lokalnoj samoupravi i stavljali na spisak sve što su ljudi osetili kao potrebu da se radi. Neko je rekao da treba ulica u tom selu, neko je rekao vodovod, neko kanalizacija, neko most, a neke stvari smo i mi, naravno, sami videli kao potreba. Potreba da se grade novi mostovi, da se renoviraju putevi, potreba da se radi projektna dokumentacija, bi bez projektne dokumentacije to pričamo kao papagaji sve ovo vreme. Uvek pitaju da li imate projekt. Ali to je neminovnost, potreba da se radi projektna dokumentacija, jer bez nje ne možete da radite ništa. Evo sad nam je ideja da radimo sa hidrocentralom most na tamo iza brane na Mrtvačkom mostu, ali od njih čekamo projektnu dokumentaciju i dozvolu. Pre toga ne možemo da pričamo o parama. To je samo jedan detalj. Dakle, sve te kapitalne investicije smo identifikovali šta nam treba, da li imamo rešene imovinske odnose i projektnu dokumentaciju za to ili ne, kad bi to mogli da rešimo, koliko para nam treba i koji su izvori finansiranja. I počeli smo da tražimo izvore finansiranja. Izvore finansiranja u našem budžetu, izvore finansiranja u ministarstvima i saradnja sa Republikom Srbijom, tada je postao i nacionalni investicioni plan, ministarstva su i tada i sada imaju svoje neke budžete, sada postoji kancelarija za javna ulaganja, počeli smo sarađujemo sa ambasadama, sa KFE programom, sa nevladinim organizacijama kao što je HELP, sa prekograničnim programom, da vas podsjetim da je 2004. godine bio jedan dobar program Evropske unije, program podrška opštinama Istočne Srbije, gde je takođe pilot učestvovao, i mi smo počeli da za naše projekte nalazimo izvore finansiranja iz svih tih izvora koje sam naveo, stalno stavljajući na rep, a nikad ne koristeći mogućnost da eventualno uzmemo i neki komercijalni kredit. Komercijalni kredit kad uzmete, to nije ništa loše, ako radite investiciju. Ako uzete komercijalni kredit da bi potrošili u opštu potrošnju, onda to nije dobro. To znači da vam je budžet u deficitu. Ali ako uzmete za izgradnju neke kapitalne investicije koje će se uraditi te godine zbog toga što ste uzeli kredit, a ne odlažete za ne znam koliko godina, onda kredit nije loš. Ali uprkos tome mi nismo uzimali kredite, želeli smo da vidimo druge izvore finansiranja i nalazili ih. Da li je moguće da za ovih 15 godina, s obzirom na brojne investicije, da nikad nije bio ugrožen budžet i da nikad niste rekli da ste u minusu? Pa kao što vidite, moguće je. Dakle, mi smo se uvek prostirali onoliko koliko nam je duga prostirka, što kažu dakle Piroćanci. Nismo ulazili u projekte za koje nismo zaokružili proces finansiranja. Ako projekti jesu više vredni, onda smo čekali ili da obezbedimo finansiranje iz drugih izvora, ili smo ih realizovali po fazama. Evo, prvo što mi je sad palo na pamet je možda ulica Kirila i Metodije. Znači, realizovali smo ove godine prvu fazu, a sledeće godine ćemo drugu fazu. Upravo zbog toga što smo razvukli finansiranje na dve godine, smatrajući da ta ulica i onako nije trenutno u funkciji i da ne morate da žurite da je realizujete u toku jedne godine, a nije baš mala investicija, negde oko 60 miliona dinara.
Ovih dana izašla informacija o drugom pozivu, dva projekta su sigurna, treći čeka, lično ja bih volio da prođe on. Dakle, IPA program je jedan od izvora na osnovu kojeg se Pirot razvijao, rastao, a po tome Pirot bio potpuno afirmisan i važio za grad koji zna da na ovakav način dobije pare. Šta nam je pokazao sad ovaj poziv, da budemo potpuno iskreni? Pokazao nam je da, nas, da, da i ostali stiču kapacitete za pisanje programa. Ali su smanjili broj projekata koje dozvoljavaju, gledao sam. I da nismo mi više tako superiorni, znači toga moramo da budemo svesni. Drugo šta nam je pokazao, da sa bugarske strane Montana, koja nam je bila isto poželjan partner kao superiorni, nije više tako superiorna, nego i druge opštine u Bugarskoj stižu nju i da moramo u nekom narednom pozivu da budemo još ozbiljniji. Ja sam učestvovao na nekom beogradskom panelu evropskim fondovima pre nekoliko dana, pa sam prelistao naše podatke. Mi smo za ovih 10 godina učestvovali u i realizovali više od 20 programa iz raznih izvora, pre svega finansiranje iz prekograničnih programa i programa direktno Evropske unije, čija je vrednost negde više od 4 miliona eura. Dakle, toliko smo mi doneli za te male projekte u Pirotu. Ako gledamo programe KFE-a i realizaciju regionalne deponije, rekonstrukciju vodovodne mreže, toplane, to se već penje na 20 miliona eura. Dakle, mi smo toliko para obezbedili van našeg budžeta od programa Evropske unije. Tu treba dodati još mnogo veći novac koji je država uložila u rekonstrukciju nekih ulica, zajedničko izgradnje bazena, zajedničko izgradnje mosta na drugom ringu i tako dalje i tako dalje. Dakle, mi smo mnogo novca obezbedili za Pirot van Pirota, a osnova je bio naš budžet. Za ovih 15 godina značajan partner bila je država. Govorilo se o decentralizaciji, o odnosu države i lokalne samouprave, o transferima, o projektima i tako dalje. Naravno, menjale su se vlasti i na nivou Srbije, tako da je bilo različitih odnosa prema lokalnoj samoupravi. Sve ukupno, u kojoj meri su zadovoljni? Menjale su se vlasti na nivou Srbije, ali ne zaboravimo i činjenicu da je i Srbija prošla jako težak period. Tako je. Dakle, i uspone i padove i veliku ekonomsku krizu svetskih razmera 2008-2009. godine. I mi smo zadovoljni, ja sam zadovoljan, zato što mislim da je Pirot napredovao brže nego prosečan grad u Srbiji, brže nego što je napredak proseka u Srbiji, pa čak brže nego što je napredovala država. To sam te da kažeš. Dakle, vi treba da budete i da se merite sa okruženjem. Pirot ne može da se meri sa rastom nekog nemačkog grada ili sa budžetom nemačkog grada. Mi nemamo ni takav budžet, ni takvu prirodu, nego sa okruženjem u kom živimo. Ako smo mi rasli brže nego što je rasla država, razvijali se brže nego što se razvijala prosek gradova u Srbiji, onda mislim da treba da budemo zadovoljni. I uz te uspone i padove u saradnji sa državom, mi takođe prosečno ocenjujemo da treba da budemo zadovoljni. U poslednjih godinu i po dve dana saradnja nam je bolja nego što je, na primjer, bila 2012-2016. ili što je bila, ne znam, 2003-2008. Možda je najbolja saradnja tu bila 2008-2012. ali saradnja nam je bolja. Dakle, predsednik Srbije obišao škole koje renoviramo preko Kancelarije za javno ulaganja. Pre toga smo završili most na drugom ringu zajedno sa državom. Zajedno sa ministrom sporta otvorili zatvoreni plivački bazen. Sada se renovira nova škola. Pored toga, država je krenula u izgradnju koridora 10, što je nesumnjivo mnogo uticalo na razvoj Pirota. I zbog same izgradnje, i zbog kupovine zemljišta, i zbog toga što su mnogi ljudi došli da ovde stanu i mnoge firme radile zarade, zbog toga što mnoge firme i mnogi ljudi su našli posao na koridoru 10. Dakle, to je sigurno velika stvar koju je država uradila. Ona radi koridor 10, državni put, ali su nesumnjivo lepe i dobre i pozitivne stvari i pozitivni efekti i na lokalnu samoupravu bili. Sa jedne strane to je tako, sa druge strane veoma često se čuje da taj državni aparat, državna administracija veoma često kasni kada su u pitanju određeni dokumenti i tako dalje. Sa dolaskom Ane Brnabić promenilo se to, sad ide i taj IT sistem i tako dalje. Tu Srbija sporo ide, rekao bih.
Administracija je sama po sebi spora. I spora, i glomazna, i inertna. I to nije razlika velika u administraciji ni na lokalnom nivou, ni na državnom, ni u inostranstvu. I tamo je administracija spora i inertna. Oni su efikasniji u procedurama i u pripremi svega. Ja to često poredim ovako. Ako neki investitor dođe kod nas i sviđa mu se neko zemljište, mi kažemo, čekaj, tu treba da donesemo plan detaljne regulacije, a pre toga prostorni plan, pa da dovedemo struju, vodu, kanalizaciju, da bi vi počeli da radite. A negde u Nemačkoj, u industrijskoj zoni je sve to već urađeno i on krene proces izvađanja dozvole za izgradnju, na primjer, postrojenja ili hale, i on kaže, tamo sam mnogo brže završio posao. Znači, mi te pripremne radnje nismo još uvek u Srbiji dovoli do nivoa da kažemo da smo brzi i efikasni. Posebna stvar jeste ta digitalizacija i korišćenje IT sektora. Mi osavremenjavamo našu opštinu već dosta dugo, ali potrebno je ono što se sada, čini mi se, radi na pravi način, umrežavanje lokalnog i centralnog nivoa, sinhronizacija... Protok informacija i dokumenta će biti brži. Protok informacija i dokumenta i alata, softvera koji vi koristite i tako dalje. I mislim da na tome Srbija dobro je krenula, dobro treba da radi. Evo mi sad sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu verovatno ćemo, nismo još dobili zvaničnu potvrdu, nezvanično jesmo, da ćemo ovde u opštinskom uslužnom centru praviti jedinstveno upravno mesto, a to znači da za sve što vam bude potrebno sa nivoa lokalne samuprave možete dođete tu, bez obzira da li vam je potrebno za lokalnu administraciju ili državnu, i da vam mi pomognemo kroz protok dokumenta i da vi tačno znate kako se dokumenti kreću. Narod kaže sve je politika, sve bežeći od politike, politika je uvek prisutna. Za ovih 15 godina vi ste, da tako kažem, imali za saradnike različite političke opcije, a na državnom nivou su takođe bile različite političke opcije. U kojoj meri, ja sam rekao na početku da ste pravili dobre procene, u kojoj meri vam je to u nekom trenutku zasmetalo, pa ste morali da eventualno uradite ponekada nešto što možda u normalnoj situaciji ne bi hteli? Pa, mi smo napravili koaliciju za period 2003. godine i evo opstali do danas kao politička organizacija koja nema svog tutora u Beogradu, nego stvari rešavamo na lokalnom nivou i dogovaramo se na lokalnom nivou sa ljudima koji čine tu koaliciju. To je sa tog aspekta dobro i to se pokazuje u mnogim slučajima kao dobro. A sa drugog aspekta, pošto nemate neku vertikalu i sponu sa strankama koje vode državu, to je nekad loše. Znači, sve ima svoje dobre i loše strane. Sa druge strane, opštinski odbori ovih stranaka koji imaju vertikalu iz mnogo, nekad mnogo, nekad malo zavisi od te vertikale, a sa druge strane ta vertikala im pruža možda brži protok informacije ili dostupnost do nekih institucija, ministarstva koje one vode. I u tom nekom prostoru smo se mi snalazili. Ličnim poznanstvima, institucionalnim poznanstvima, dobrim praksama na projektima koji smo zajednički radili, oni su videli da smo mi jednostavno pouzdan partner. Bilo je pokušaja ubeđivanja odbornika, ti preletači su neko nužno zlo, da tako kažem, bilo je pokušaja da broj odbornika bude na suprotnoj strani veći broj u odnosu na vaše i tako dalje. Oduprli ste se svemu, ali je to ipak koštalo i zdravlja, a ja bih rekao i truda i rezultata. Jeste, sve je tako kao što ste rekli. Bilo je pokušaja opstrukcije, bilo je pokušaja destrukcije, bilo je pokušaja da se pravi druga većina, ali niko to do danas nije uspeo, hvala Bogu. Ali to troši energiju, vreme, živce, prioritete i time ja ne volim da se bavim. Pogotovo sada je ovdje posle 15 godina. Ako neko napravi većinu, treba da je pravi na izborima i neka nastavi da vodi grad. Ali između izbora ljudi se rukovode svojim ličnim interesima. I to je to što je prisutno... U kojoj meri vama kao čoveku pre svega smeta to? Ja gledam sliku koalicije za Pirot na 10 godina. I vidim tu pored vas neke ljude koji stoje, koji su kasnije otišli na drugu stranu. Pa gledajte, ja... Kakvi su ljudi? Ja nisam nikog izdao. I to neću nikad ni uraditi. Imam svoje lične principe
i bez obzira koliko sam i u vašoj emisiji pričao da nekad treba da progutate žabu i uradite tako nešto je, što je možda u ličnom životu neprincipijalno, imam ali neke granice... Ali ste sačuvali svoj dres. Imam neke granice ispod ili iznad kojih neću da pređem. A neki ljudi misle da im je sad pružena prilika da ostvare neke svoje lične interese i pokušavaju da ih ostvare trgovinom, malim ucenama, malim koristima ili većim koristima ili većim trgovinom. To je njihov izbor. Ja samo želim da poručim da ti ljudi kratko traju, a da oni ljudi koji su principijelni traju duže. Ne mora da ste na funkciji, ne morate da budete, ne znam, u nekoj instituciji. Ma u bilo kojoj oblasti. Ali trajete duže. Tako je. Trajete duže. E sad, ko kakav način izabere, to je lično. Da, nedavno smo od nacionalne službe dobili podatke koji ohrabruju da se sve više smanjuje broj nezaposlenih u Pirotu. To dodirujem sa onim značajnim, a to je, rekao bih da pirotska privreda jeste bilo ranijih vremena, ali u ovih 15 godina, da i mala i srednja preduzeća i ova velika, da se zaista sve bolje radi i da ih ima sve više, da ih ne nabrajam. Mnogi su vezani za koridor, mnogi su vezani za Michelin, mnogi su vezani za građevinu, u sve to stub je Tiger Tires, Tiger se oporavlja, došao je vlasnik u 1. maj, evo ja sam pomogao. Da, pa vi ste malo te ne rekli to. Dakle, oko velike privrede kao što je Tiger Tires, kao što je Tiger AD, kao što je 1. maj, vrti se i mala privreda, pa posle imate uslužne delatnosti, pa imate trgovinu, ugostiteljstvo kao uslužne delatnosti, ali veliki deo posla se vrti oko infrastrukture. Pravimo mi infrastrukturu, pravi država infrastrukturu, stanogradnja buja, tako da su svi ovi sektori u Pirotu zastupljeni. Ne treba nikada taj problem nezaposlenosti ni podaštavati ili reći da tih problema nema. Ima, ali je velikog pomaka u tome što se sve više poslodavaca javlja koji kažu mi nemamo radne snage. Znači, u Mirolju fale radnici, a ljudi su pričali da imamo više nego mnogo, dovoljno, previše. Svi traže sad radnike tekstila. Ljude u tekstilu. Evo, pokazuje se da nema. Mi moramo da vršimo obuku ljudi za rad u tekstilu. Onda ljudi koji rade i poslove u metalskom kompleksu, u kompleksu IT-a takođe, što je veoma dobro, kažu da im trebaju stručni radnici, pa čak i onim stvarima kao što je rukovao calatnih mašina, zidar, keramičar, zanatlija, nema. Evo, sad na sajmu je bilo. I kada pogledate strukturu nezaposlenih u nacionalnoj službi, struktura nam je loša. I starosna, i obrazovna. I mi tu moramo nešto da uradimo. U ono vreme ranije Pirot imao bogatu industriju, da ne nabrajam koja je sve propao. Vi ste nasledili na zgarištu svega toga nikle nova pirotska privreda, rekao bih. Pa ja mislim da se niko ne seća, ili se malo ko seća da sam ja, kad sam postao predsednik opštine, zateko ljude iz Piroteksa, Dragoša, ne znam kojih još preuzeća, koji su blokirali tunel Sabo. Tako je. U takvom stanju je bila privreda u Pirotu. I čarobnih štapića nije bilo, niti ih sad ima. Ali polako došli smo do toga da ne možemo da prepoznamo kako izgleda industrijska zona novom fabrikom Tigra Tiresa, novim koridorom, novim alternativnim putem, i došli smo do toga da neko kaže iz Evrope vi imate najbolju slobodnu zonu u Evropi. Znači, to je velika razlika. Možda neko to prizna ili ne, možda je neko zadovoljan ili nije, možda je neko gubitnik tranzicije pa sve ovo gleda negativnim očima, neko je zadovoljan pa kaže jeste, tako je, ali to su činjenice. Poljoprivreda je, kako ja kažem, rođena sestra da privredima da spada u granu, i kada ste krenuli, ja sećam da su ulaganja u poljoprivredu bila mala, da je fond, ako je uopšte postojao, bio u tragovima, i da ste vi najavili da će jednog dana fond imati 100 miliona. Tako je, dakle, mi, kad sam ja gledao budžet 2003. godine, čini mi se da je iz oblasti poljoprivrede finansirano samo veštačko osemenjavanje krava. I da je to bilo negde na nivou 500.000 dinara, 600 možda ću pogrešiti. Sada imamo 60 miliona dinara, što je 100 puta veći budžet. I imamo fond za razvoj poljoprivrede, tad smo imali samo stavku. Iz tog fonda finansiramo sve grane poljoprivrede i svi poljoprivrednici u Pirotu koji preko poljoprivrednog registrovanog domaćinstva ulože neki novac u mehanizaciju i opremu, kod nas dobijaju
povraćaj tog novca u određenom procentu po pravilima i po proceduri i po konkursu koji raspisujemo. Juče sam pitao pomoćnika za poljoprivredu ili ima nekih zahteva da nismo isplatili, kaže ne. Dakle, sve što su ljudi potražili kao zahtev, mi smo isplatili. Pored toga finansiramo i deo kamata za poljoprivrednike koji uzmu poljoprivredne kredite, pa je to još više novca koji se upumpava u poljoprivredu. I 60 miliona ili 500 hiljada eura nije cifra koju smo, ka kojom težimo i kojom smo obećavali, to je 100 miliona ili jednog trenutka miliona eura, ali u ovom trenutku vidimo da toliko može da apsorbuje naša poljoprivreda. Ona polako raste, da imamo ozbiljnijih proizvođača, da imamo kvalitetnije grla stoke, da imamo ozbiljno ulaganje u mehanizaciju, u nove zasade voća, dakle, vidimo da naša poljoprivreda raste i nadam se da ćemo biti za godinu, dve, tri spremni da dođemo do tog nivoa od 100 miliona dinara. Mi organizujemo, i ja se tu zahvaljujem i poljoprivrednoj stručnoj službi, i edukaciju za poljoprivrednike preko poljoprivredne stručne službe, ali organizujemo i stručne ekskurzije da ljudi vide kako se to radi u svetu, da vide kakav je odnos države takođe u svetu prema poljoprivredi i da to polako dižemo. Digli smo neke brendove poljoprivredne, ljudi u Pirotu dosta mogu da dobro da žive od poljoprivrede, bilo da gaje stoku za mleko ili sirovine, ili bilo da prerađuju meso i mesne proizvode ili mlečne proizvode, i mislim da je i tu situacija značajno drugačija. U svakom slučaju da je možda u najdirektnoj vezi, recimo, strategija razvoja poljoprivrede u Srbiji sa onim što vi ovde činite. U svakom slučaju, da ponovim, mnogo je značajno kako će se država dalje okrenuti ove oblasti za koje ja smatram da je prednost Srbije, a i prednost Pirota, tako da dosta toga što vi radite, ipak pogledavate kako će država da reguliše neke relacije. Da, pa naravno, pa mi moramo da pratimo državnu politiku, mi ne možemo da iskačemo ko zna koliko iz države politike, iz više razloga, zato što smo deo sistem države na najnižem nivou, na lokalnom nivou, ali i zbog toga što naše procedure jesu naslanjene na neke procedure države. I neke velike stvari u državi, kao što je poslovna klima za celu državu, kao što je, ne znam, poljoprivredna politika za celu državu, kao što je pitanje nataliteta. Tako je. To su državne stvari. Da. Mi možemo samo u tim njihovim okvirima da se trudimo da još pridodamo... Igrate onoliko koliko vam oni dodu prostora. Da još pridodamo naše resurse i da budemo efikasniji od drugih gradova. Ono što je značajno, to je da ima dosta tih mladih ljudi koji se teško odlučuju da registruju poljoprivredno gazdinstvo, da se vrate na zapadu, to su farmeri. Ovde ti mladi ljudi još uvek smatraju da je to ispod nekog nivoa baviti se time. Međutim, nije to tako. Sve se rešava ekonomijom. Ako ljudi mladi imaju ekonomskog interesa da se bavaju poljoprivredom, bavit će se. U ovom trenutku mislim da zbog ulaganja koje mi dajemo, zbog ulaganja koje daje država, na kraju krajeva i zbog turista koji dolaze u Pirot i kupuju sve poljoprivredne proizvode, da nemate problem sa plasmanom. Znači, sve što se proizvede od poljoprivrednih proizvoda ili kupe kroz trgovinsku mrežu, ili vi možete da prodate u prodavnici i na pijaci. I to je velika stvar. Sećate se i to. Dakle, da podsjetim i to, negde 2003. kad sam postao predsednik opštine, ljudi su prosipali kante mleka ispred okruga. Tako je. A sada se bore za veći litar mleka ovi ljudi koji prerađuju mleko. I mlekarska škola, ne znam da ih ne nabrajam sad, i poljoprivredni proizvođači u Krupcu i mlekara iz Niša i tako dalje. Slučajno ili ne, imali smo sličan stav kad je u pitanju Stara planina, neću da to, Bog zna kako, elaboriramo, tu politiku vodi država, ali u širem smislu, za sve nas Piroćance, ja zato nisam dao na sebe i ušao u neke sukobe, za sve nas Piroćance je Stara planina veoma značajna. I imam utisak, evo da vam kao stariji od vas ostavim vam manet, imam utisak da moramo još agresivnije da osvojimo Staru planinu. Pa evo, tu smo sad pomenuli državu, ali tu smo pratili državnu politiku. Tako je. Znači, državna politika 2014. je bila da se gradi... Negde su vam vezane ruke, negde ste mogli, negde niste mogli. Da, da se gradi ski centar na Staroj planini, pa pošto je Knjaževac ranije počeo da ima i svoje planove i svoje tamo... Dobro, oni su severne strane. Objekte, tamo je počelo, ali, nažalost, stalo se, ali ideja je bila da se krene ka toplom dolu i ka našom delu. Mi smo radili na infrastrukturi na ovom delu planine, kupili smo karaulu Dojkinci,
asfaltirali put tamo gde smo nadležni, ovaj put regionalno je loš i stalno pričamo sa državom. Država je propagirala izgradnju malih hidrocentrala, objavila javni poziv. Ako sada država kaže da male hidrocentrale nisu dobre u parku... Da se preispita, to je stav. Mislimo ih, pa neka, ja nemam ništa protiv. Znači, neka ih preispituje, neka ih ne bude. Tako je. Ako kažemo šta je sad stav, ja vidim da stav preoblazuje da se mi pridružimo tome da malih hidrocentrala nema. Ok, ispoštovat ćemo i to. Ući ćemo u proceduru izmene prostornog plana. Tako je. 2019. 2020. će se dodati i mi ćemo verovatno u toj proceduri iz prostornog plana obrisati na Staroj planini potencijalne lokacije. Ali samo kažem jednu razliku koju ljudi da li je precipiraju iz neznanja ili svog ličnog neke projekcije, oni misle da je gradonačelnik sve moguće. A čak misle i za predsednika države da je sve moguće. Niti je gradonačelnik sve moguće, ima svoje neke omeđene prostore u kojima... A postoje zakone? Naravno, pre svega postoje zakone. Niko nije sve moguće. Da, i niko ne može da vrši samovoljom. Znači... S obzirom da je Stara planina, to se zna, naša šansa, značan prioritet, malo pre smo o tome razgovarali, dosta puteva urađeno. Ono što je značajno, ja sam radio projekat, sela su i dalje pusta, a tamo je izvor sirovine koja je značajna za naše brendove. Nažalost, i manje varošice su već na udaru što se tiče nataliteta. Ma i gradovi, ceo grad je... Manje varošice. Ja kažem ovako, sela su bila u problemu, pa su sad već puste. Sad treba obratiti pažnju na manje gradove, Pirot, Bela Palanka, Dimitrovgrad, Babušnica i ostale. Znači, mi imamo pomeranja migracija, starenje stanovništva, manje natalitet. I to je to što se kaže da je državna politika presudna na to. Znači, mi sami ne možemo sigurno ni u jednom gradu da popravimo natalitet. Ako pogledate Srbiju, Beograd ima veći porast broja stanovnika ne zbog nataliteta, nego zbog unutrašnje migracije ka Beogradu, a jedino Novi Pazar, Sjenica i Tutin imaju stvarno veći natalitet. I to je istina, time se treba baviti. Kada ste pomenuli Stara planina, evo sad mi je palo na pamet da vam ispričam odnos Švajcarske prema svojoj teritoriji. Ne kažem da je uporediva Srbija i Švajcarska. Mnogo je Švajcarska razvijenija i nije prošla ni kroz jedan rat. Mi smo pre 20 godina imali bombardovanje. Ali hoću da kažem o odnosu. I pogledajte sad, šta su oni odlučili? Odlučili su da imaju apsolutno čist vazduh, apsolutno čisto zemljište i apsolutno čiste vode. Kako? Što se tiče energetike, oni 60% energije dobijaju iz hidroenergije, gde su sigurno i male elektrane. Ostatak dobijaju iz spaljivanja komunalnog otpada i imaju nuklearnu elektranu. Dakle, termoelektrana nula. Ljudi treba da znaju da u Srbiji ima 70% energije iz termoelektrana. Zašto to kažem? Zato što tamo gde se proizvodi termoelektrana se spaljuje ugalj. A to je veliko zagađenje vazduha, da ne govorimo o zagađenju vode i šta se posle radi kad se sagori ugalj sa tim jalovištem i pepelom. Znači, mi zagađujemo vazduh, oni nula. 98% stanovništva u Švajcarskoj je priključeno na postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Kod nas jedva 2%. Mi kanalizacije izlivamo u reke, oni ih prerađuju. Posledica toga je da oni imaju apsolutno čistu vodu i da po podacima koje sam čitao, 70% stanovništva pije vodu direktno bez ikakvog tretmana ili tretman ultraljubičastim zracima. Znači, piju vodu sa izvora. I na kraju, da se vratim, čiste su im reke, podzemne vode, apsolutno vode u jezerima i sve. Kod nas, kanalizacija i sve ostalo idu u reke. I na kraju, tretman otpada, dakle oni moraju da vrše primarnu i sekundarnu selekciju, da spaljuju otpad strogo kontrolisano i ne stavljaju ga maltene uopšte u zemljište, štite zemljište. Mi imamo divlje deponije na svakom koraku, retko koja opština i grad ima sanitarnu deponiju. Pogledajte kolika je to velika razlika u odnosu prema životnoj sredini koja direktne posledice ima na zdravlje i život ljudi. A mi ovamo pravimo problem oko stvari koje jesu možda problem, ali ni približno toliko veliki koliko mi probleme imamo. Umesto da se borimo da imamo sekundarnu i primarnu separaciju,
da imamo tu takozvanu gde se sve više svet priključuje cirkularnu ekonomiju, to znači da ekonomija se vrti u krug, da pravite ekonomiju od otpada, umesto da se borimo... Finansira samo sebe. Tako je, umesto da se borimo za to da svaki veći grad, pa i manji, ima postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, umesto da menjamo strukturu energije, evo gas je, na primer, odlična stvar, bio sam u Moskvi, 12-15 miliona stanovnika, ne vidite dimnjak koji zagađuje individualno ložište, jer se greju na gas. Dakle, to su stvari koje veliko, što kaže onaj izraz, dramatično mogu da poboljšaju životnu sredinu u celoj Srbiji i Pirotu. I naravno, prirodni rezervati kao što je Stara planina, kao što su druge planine. Pa pogledajte Zavojsko jezero. Tamo imate i divlje deponije, i divlje septičke jame, i velike motorne čamce. Ko upravlja Starom planinom i Zavojskim jezerom? Pa Srbija šume. Ko bespomoćno seče Staru planinu? Pa Srbija šume, jer to nije problem. Znači, malo smo promenili prioritete kad je problem u pitanju. Odnosno, fokusirali smo se na nešto što je manji problem u odnosu na nešto što je veći problem. Kroz razgovor ćemo pomenuti neke stvari, regionalnu deponiju i vodovod, fabriku i tako dalje. Ali želim da suzimo problem na to. Pirot je počeo da se penje, da tako kažem, na Staru planinu. Govorim figurativno, urađene su brojni asfaltni putevi, ovo u Dojkincima i tako dalje. Ali kako se još više približiti da imamo koristi i turističke, da imamo koristi i kada je u pitanju komercijala, stočarstvo, brendovi naši i tako dalje. Šta je u vašoj viziji za dalje? To vam je isto kompleksno pitanje. Dakle, mi moramo i kao država... I opet zavisi od Beograda. I kao država i kao grad. Od Beograda, od države. Od države, dobro, figurativno. Državna politika mora da stimuliše ljude da se bave poljoprivredom. Kad je u pitanju Stara planina, mi smo ljude u selu Dojkinci na neki način zadržali i oživeli izgradnjom karaule i asfaltiranjem puta. Sad da vidite da je i Vrelo potpuno oživelo. Imate tamo jedan hotel, drugi hotel, grade se nove vikendice, putevi i tako dalje. Ideja nam je sad da oživimo planinarski dom, znači skijaška staza, kupovina planinarskog doma od strane našeg košarkaša Nikole Mirotića će verovatno napraviti preporod. Tako je. Pa kad se spustite dole, naš je hotel oživeo, mnogi se bave izdavanjem apartmana, nemate mesto, koliko god to čudno zvuči, da prespavate u bilo kom hotelu, u Pirotu, jer je sve zauzeto. Dakle, ti ljudi koji dolaze ovdje idu u restorane, sve je to zaživelo. I mi nemamo, neću da kažem da mi imamo presudnu uticaj u tome. Kad me pitaju šta je recept Pirota, ja uvijek kažem četiri stvari. I uvijek na tom četvrtom mjestu stavim lokalnu samoupravu. Znači, velika stvar je... A u sve te četiri stvari smo mi pridodali nešto naše energije, ali ne prisvajamo to. Znači, prva i velika stvar jeste izgradnja velike fabrike Tigar Tires, koja je pokrenula mnogo izgradnje malih ljudi. Evo, pre nekoliko dana smo prodali zemljište u industrijskoj zoni, kupci su naše kompanije, iz Pirota, D Company, Parga i Jupiter. Znači, oni će nešto tamo graditi, verovatno podstaknuti prirodnim rastom Pirota. I to je odlična stvar. U budžet opštine grada je ušlo 25 miliona dinara. Dakle, Tigar Tires je pokrenuo velike stvari. Druga stvar, koridor 10, koji smo pomenuli. Dakle, izgradnja koridora, infrastruktura, mnogo para se slilo u Pirot na taj način. Treća stvar je povećan broj turista u Pirotu, i to veliki broj turista u Pirotu, pre svega iz Bugarske, ali imate mnogo i sa strane, koji dolaze zbog biznisa, ali koji dolaze i bukvalno turistički, što je uticalo na porast ugostiteljstva, restorana, prodaje poljoprivrednih proizvoda itd. I na četvrto mjesto sam stavio rad lokalne samouprave, koje je sve to na neki način objedinilo. Ulaganjem u infrastrukturu, komunalnu infrastrukturu, sportsku infrastrukturu, saradnja sa privredom. Mi smo podržali i podržavamo i dalje formiranje okružne privredne komore. Registrovali smo, odnosno, naš privredni savjet grada Pirota sarađuje sa privredom, sa državnim institucijama i tako dalje i tako dalje. E sad, ono što u celoj stvari treba reći da je jako značajno, recimo, Bože Dragić mi je rekao 50.000, 6.000 dajem, neće niko se pokne gore. Mnogi kažu da... Ali mi smo u tom Rosomaču uradili šta treba. Bože je iz Rosomača. Asfaltirali smo put od Bele vode do Rosomača. Pre toga smo uveli vodovod. Rosomač nije imao vodovod. I taj Bože Dragić nam se žalio kad dođem sa posta, nemam gde da se istuširam.
I to je bio doprinos lokalne samouprave za Rosomoč. Ali kako sad mi da utičemo na to da neki mladi čovjek ode i da čuva ovce? Možda zbog toga, neću da kažem da je to recept, ali možda je zbog toga Nemačka uvozi toliko radne snage. Zato što njihovi poslovi, ima ih, nema ko da ih radi. Da. No i kažu da bi možda investitori, strani ili domaći, pokrenuli Staru planinu. Međutim, Stara planina je park prirode, pitanje gde može, evo recimo, zašto ne bi oko Zavojskog jezera nikli hoteli, teniski tereni, ne znam šta. Dakle, za mnogi zato, stvari... Zato što je pre svega... Tako je. Pre svega... Evo, vi recite, ja... Pa evo, moramo da znamo šta su prioriteti. Tako je. Jezero, Zavojsko, number one, nije proizvodnja struje, nego vodosnabdevanje. Znači, vodosnabdevanje čistom pitkom vodom kao rezervoar čiste pitke vode za čitav Pirot, Niš, pa čak i mnogo veće. Ali još se to ne koristi. Još se ne koristi, to je tačno. Ako želite da razvijate turizam, morate da imate kanalizacionu mrežu i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, vodonepropusne jame i tačno gde se šta radi. Znači, mora prvo da se donese plan. Da. Ne možemo da srljamo u razvoj, jer srljanjem u razvoj imate divlju gradnju. A protiv divlje gradnje se borimo. Ali sa druge strane se slažem sa vama, dugo nije donesen plan vezan za Zavojsko jezero. E, to vas pitam. A ko donosi to? Zna se ko. Dobro. Ajmo, ono što vi pokušavate, s obzirom na budžet, je i to participativno budžetiranje, okretanje ka mesnim zajednicama, ka narodu da kažu nama treba još to, to, to i to. Kroz vreme ste pokušavali da odbornici predstavljaju ljude pa kažu treba... E, sad ste otvorili širom vrata da narod kaže nama je potreban most, nama je potrebno ovo, nama je potrebno ono. Koliko slušate to i koliko to ulazi u ovaj spisak vaših projekata? Već sam rekao, dakle, mi slušamo i mesne zajednice, i obične ljude, i institucije, i ljudi koji predstavljaju institucije, i naša komunalna preduzeća, i privredu. Dakle, mi znamo spisak potreba, ali potrebe su uvek mnogo veće od mogućnosti. Uvek mnogo veće. Čak i kada imate finansijske mogućnosti, vi ne možete da ih realizujete ako nemamo ovo što smo već rekli, rešene imovinsko-pravne odnose, projektnu dokumentaciju i građevinsku dozvolu. Znači, sve to treba da imate da bi neki problem počeli da rešavate. I mi zato radimo paralelne stvari. Rešavamo imovinske odnose, to je jedna pruga rešavanja problema. Što je jako bitno. Izrada projektne dokumentacije i veliki broj projektne dokumentacije radimo. Izrada provera te tehničke dokumentacije i obezbeđivanja sredstava. Evo vam primer za to što kažete, ovo što hoću ja da kažem, da ima novca, ali ne možete da ga upotrebite dok ne stvorite uslove. Bolnica. Tako je. Mi smo na spisku već od prošle godine Kancelarije za javno ulaganje da se naša bolnica renovira. Da bi se ona renovirala, potrebna je vrlo skupa i zahtevna projektno-tehnička dokumentacija. Mi smo odvojili novac iz opštinskog budžeta 5 miliona dinara. Je to krenulo napokon? To je krenulo. Mislim da je već određen i projektant koji će projektovati. I tih 5 miliona dinara će omogućiti energetsku sanaciju objekta. To znači fasada, stolarija, rešavanje krova i rešavanje kotlarnice. I to će biti, sad ne mogu da licitiram, ali verovatno nekih 2, 3, 4 miliona eura ulaganja. Ne znam, sad kažem, lupio sam. Da bi pokrenuli tu drugu fazu realizacije bolnice, potrebno je da u našem budžetu izdvojimo 200.000 eura za projektnu dokumentaciju. A ta projektna dokumentacija, osim novaca koje je potrebno da obezbedimo, traži i vreme. I evo vam dokaz da kada imate novac, ne možete odmah da realizujete sve, jer treba da stvorite uslove. Dakle, kancelarija je rekla, evo, bolnica je na spisku, čim napravite, prvo vi je rekla, vi, vama iz bolnice, ja znam da to oni ne mogu, jer ministarstvo neće da im obezbedi novac, što je čudno, za projektnu dokumentaciju obezbedit ćemo mi. Da. Malo što ste počeli priču o hitnoj pomoći, kakve su obaveze, šta treba da se radi, pa evo da kažemo. Pa, rekao sam da mnogo toga zavisi da li ste spremni da realizujete projekat. I čak i da imate novca, morate pre toga da rešite imovinske odnose i uradite projektnu dokumentaciju. Tako da što se tiče zgrade hitne pomoći, mi smo imovinu rešili, znači znamo lokaciju, znamo gde će biti i radimo projektnu dokumentaciju. Kad se projektna dokumentacija završi, vidjet ćemo koliko će nam para trebati i da počnemo da gradimo hitnu pomoć. Ja se nadam da već ljudi znaju gde je, to je preko puta zelene površine u naselju Senjak, u ulici Kirila i Metodije, tamo gde smo skidali
onu dizalicu koja je bila problematična, preko puta te dizalice bi trebalo da se pojavi i nikne nova zgrada hitne pomoći. Mislim da je relativno blizu gradu, znači relativno blizu centra grada, a ima dobru komunikaciju sa saobraćajnicama kao što je drugi ring i ulica Srpskih vladara. E sad, pričali smo o bolnici, o hitnoj pomoći, znamo u prošlim vremenima kako je sve to izgledalo. I kada pričamo o tome kako je bilo nekad, kako je sada, obično ističemo da javna preduzeća prate uspešne rezultate grada i ako bi se vratili u 2003. godinu, šta ste zatekli, a šta imamo sada, drastična je razlika. Pa ja slobodno mogu da budem malo pretenciozan i neskroman. Mi nismo modernizovali javne preduzeća, mi smo izgradili nova javna preduzeća. Dakle, pogledajte koje god hoćete preduzeća, evo vodovod. Mi smo 30 km azbestne mreže promenili u gradu, uložili oko 3 miliona eura samo iz projekta KFE-a plus iz projekata, odnosno budžeta vodovoda. Mi smo uveli kanalizacionu mrežu u selima na kružnom putu, selo Krupac, Poljska Ržana imaju kanalizacionu mrežu, napravljeno je postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda za Krupac, za izvor i Bedelovac je počela da se gradi kanalizacija i još u mnogim drugim selima smo preuzeli vodovode. Dakle, skoro potpuno jedno novo preuzeće. Kad je u pitanju toplana, apsolutno novo preuzeće. Nova energana, nova zgrada poslovna. Nigde dimnjaka. Nigde dimnjaka, dakle sve kotlarnice u gradu su ugašene, Bujica, Sud, ATP, Češalj i centrala, i svuda su se ljudi žalili da ima izduvnih gasova, sve je to ugašeno, sada se iz jednog centra, iz modernih novih kotlova greje, pored toga morali ste da do svih tih postanica napravite toplovode i u mnogim zgradama, gotovo u svim, su promenjene postanice, dakle, potpuno novo preduzeće. Regionalna deponija nije ni postojala, potpuno novo preduzeće koje se bavi jednim velikim značajnim pitanjem tretiranje otpada. Direkcija, setite se gde je bila direkcija. Čekajte, kod deponije samo hoću da podsjetim. Malo pre ste pričali o tome da treba zaokružiti sistem kada je u pitanju otpad. Deponija je imala prvu svoju fazu. Krenula je druga faza i jednom ste najavili da treba se nastave radovi u trećoj fazi. To je jedan od retkih primjera u Srbiji. Mi treba da radimo, da imamo savremenu deponiju, ali treba da radimo na tome da što je moguće manje otpada odlažemo u zemlju. Dakle, treba da radimo primarnu separaciju, to je separacija na mesto nastajanja otpada, dakle, da kod kontejnera imate mogućnost da razvrstate otpad na plastiku, staklo i drugi otpad, i sekundarnu separaciju. Na samoj deponiji imate postrojenje za sekundarnu separaciju da vratite deo otpada u ponovnu upotrebu ili da se proda onima koji to ponovno upotrebljavaju. Dakle, ima dosta još posle i u deponiji, ali sam htio da kažem da ona nije ni postojala ranije. Pa seti se gde je bila direkcija. Direkcija je bila zavučena u jednim kućerku... Od kafane Srbije prema Lisi. Od kućerku u niskogradnje. Dakle, sad ima lepe moderne prostorije gde ljudi rade plansku dokumentaciju. JUP je bio u zgradi suda u nekom suterenu. I tako dalje, tako dalje. Dakle, to su novo, više nego modernizovana javna preduzeća. Samo da smo to uradili, pa je mnogo. Ali ja mislim da smo uradili mnogo više. Komunalac Vomandoli se često žali da sa manjim brojem radnika izvršavaju izuzetne obaveze. Svedoci smo brojnih parkova, čega sve ne, tako da je i taj deo... Dakle, komunalac smo izobravili, dakle, oni su zaduženi za održavanje zelenila, gradske pijace, grobalja, čišćenje ulica, sve rade na zaista dobar i perfektan način i mi im širimo delatnost. Ranije sela nisu bila obuhvaćena odvozom smeća, ako se sećate. Sada su gotovo sva sela obuhvaćena organizovanim odnosom smeća. Parkovi u gradu su preličeni, što kažu Pirotčani. Mi smo se jednom smejali na podatak koji je komunalac rekao, ali u šali, ne zlobno, ali je to značajan podatak. 2017. godine su 40.000 cveća zasadili u gradu, 40.000 komada cveća. Ja se šalim da smo tada otprilike 40.000 kvadratnih metara imali i asfalta, za svaki cvet po jedan kvadrat asfalta na drugoj strani. Dakle, radi se mnogo, ulice se uređuju, parkovi se uređuju. 700 i nešto stabala, to je izuzetna stvar. Komunalac sadi, pre neki dan su sadili pored kompenzacionog bazena. I ako pamtimo neka vremena ranija kada je rađen kej, sada pamtimo novo vreme sa novim kejom i novim stablikama. 700 stabala na keju i oko kompenzacionog bazena, ali još 25 hektara pošumljavanja. Dakle, dosta ulaganje u nove zasade, svaka ulica ima novi zasad. To je
To, tako se bori za ekologiju i tako se bori za izgled grada i za pluća grada. Sa druge strane, ja kažem da je Kej i Kale jesu personifikacija naše grada. Ako se setimo kako je izgledao Kej i kako je izgledala tvrđava Kale 2003. godine, bili pa su... Pa i park, pa i kanal. Ali da se skoncentrišemo na Kej. Dakle, bio je napušten, mračan, lep, ali nedovoljno održavan. Imali smo lipe koje padaju na Keju i koje niko ne sklanja. Pogledajte sada Kej. Osvetljen, popločan, svi mostovi na reci su ili izgrađeni novi, ili renovirani, ili rekonstruisani. O Keju se brinemo, kosimo travu, orezujemo drveće, Kej smo produžili, sada ga produžavamo uzvodno od drugog ringa i Želiničkog mosta. Dakle, potpuno smo ga promenili. Od one mračne slike u jednu svetlu sliku i ponos grada. Slično je bilo i sa tvrđavom. I mislim da je to otprilike neka slika koju ja pravim kada sam zatekao grad 2003. Mračan i neuređen sa mnogo nedostataka, kao što je bio Kej, i sada svetao blistav sa perspektivom kao što je sada Kej. Stalno govorimo o vašoj strategiji, načinu razmišljanja, brizi o gradu. Jedan detalj jako bitan koji oslikava, ja bih rekao, tu nadgradnju, a to su socijalna davanja, to je briga za, i za starije i za mlađe ljude. Generalno, politiku socijalnu i pitanje nataliteta sa kojim se mi suočavamo kao realan problem treba da vodi država, jer oni imaju veće instrumente i kreiraju opšti milje. Mi tu samo možemo da pridodamo i da to bude skup više mera koji će dati rezultate. Mi izdvajamo novac i za veštačku oplodnju, i za samohrane majke, i za treće dete u porodici, i za sportske i studentske stipendije, i mnogo toga imamo kao podršku. Imamo davanje novčano za dete koje se rodi na selu, uz sve ostalo što Republika daje. Ali mi vidimo da kada dolazi do povećanja zapošljavanja i povećanja opšte neke pozitivne klime, da se to odražava i na natalitet. Potrebno je da imamo dobru bolnicu. Mi verovatno imamo jednu od najboljih bolnica, bar kada je u pitanju infrastruktura na dečjem odeljenju i na porodilištu. Opremili smo bolnicu maksimalno, ali treba da imamo i dobre doktore i treba da imaju koga oni da porađaju. To su uslovi, to su preduslovi, ali treba još mnogo raditi na pitanju nataliteta. Ja mislim da je to isključivo, ne isključivo, ali u najvećoj meri u rukama države, a da mi tu možemo samo da pripomognemo. Pitanje uređenja i broja mesta u vrtiću, pitanje uređenja i uslovi u školama, socijalna politika koju takođe mi vodimo zajedno sa državom, su sve neki preduslovi koji treba da ubede mlade ljude da treba da razvijaju i da treba da nastave da žive. Idemo iz odgovora u pitanje. Pomenuli ste škole, pomenuli ste vrtić. Ja bih rekao, neću se vraćam u prošlost, davno pamtim, ali kao što ste napravili, da tako kažem, nova javna preduzeća, sve škole su potpuno drugačije odnosno što su bile. Po zakonu mi smo kao lokalna samouprava dužni da se brinemo o ulaganju u škole i u materijalno obezbeđenje stalnih troškova i drugih troškova vezanih za školu, ali ja moram da priznam da mi nismo imali dovoljno sredstava da uredimo ovako škole, to država nije pomogla. Dakle, bez kancelarije za javne ulaganja mi ne bi odvojili i ne bi mogli da odvojimo 150 miliona dinara za sređivanje osnovne škole Sveti Sava, ili 70 miliona koliko je odvojeno, možda i više, za sređivanje 8. septembra, 50 miliona dinara za osnovnu školu Mladost. Tamo ćemo sad raditi drugu fazu sa kancelarijom za javne ulaganje, gradit ćemo sportsku halu za školu Mladost, pa će preko 150 miliona dinara da se odvoji za gimnaziju. Dakle, država je tu značajno pomogla da škole u gradu dožive potpuno novu ruhu. Delom smo sa državom radili i uređenje dvorišta osnovne škole Sveti Sava, odnosno Dušan Radović, pa radimo rekonstrukciju Prvomajskog cveta, vrtića Prvomajski cvet i tako dalje i tako dalje. Tamo je veliki problem bilo grejanje, sad se dosta škola je, od ona linija 8. septembar, ne znam dalje, Dušan Radović do Prvomajskog cveta. Svuda je rešeno grejanje, dakle, ekonomska i tehnička škola su imali ranije sobstvene kotlarnice, nekad davno, sada su priključene na gradsku toplanu. To je još kad smo pravili krak za sportsku halu. Pa smo u školama 8. septembar, Sveti Sava, Dušan Radović i Mlekarskoj školi potpuno preuredili grejanje i uveli nove kotlove kroz javno-privatno partnerstvo i prebacili se sa lož ulja na biomasu, što je veoma značajno. I tamo je sad grejanje perfektno.
Druge škole smo priključili na, na centralno grejanje kao što je Mladost i nekad ranije ovaj, Vukaržić. Dakle, škole imaju izuzetno dobre uslove. I tu sam ja malo možda kritičan što ljudi se ne ophode prema toj imovini kao kod kuće. Dakle, ne možete da imate odvrnut radijator do kraja i otvoren prozor. Otvoren prozor i upaljenu grejalicu. Jer te pare idu kroz prozor, a te pare će završiti u stvari u toj ustanovi, školi i vrtiću da urade nešto drugo sa tim novcem. Škole nisu samo zidovi, škole nisu grejanje. U školama je ulaganje i u edukaciju profesora, u stimulaciju učenika da postižu dobre rezultate i na tom planu mislim da je grad Pirot dosta toga u poslednje vreme uradio. E, imamo novca za to, znam ja situaciju u školama i u Pirotu i u drugim gradovima. Situacija u školama u Pirotu je značajno bolja, znači kad naši nastavnici i profesori odu negde na seminar, oni imaju punu dnevnicu, a njihove kolege iz drugih gradova, pitanje je da li im se uopšte isplaćuje ili je pola. Žiro računi mnogih škola su opterećeni davanjem za stalne troškove, znači grejanje, struja, šta sve spada po stalnim troškovima, kod nas to nekakvih problema nema. Pored toga izdvajamo novac, i to je, jeste primarno za decu, za školske stipendije, za nagradu najboljim učenicima, na kraju godine, evo to smo imali i ove godine u junu, ona deca koja su učestvovala na državnim takmičenjima, osvajali prvu ili drugu, treću nagradu, dobijali su novčani iznos na ruke za svoj trud. Dakle, mi želimo da ističemo primere dobre prakse i da deca koja se trude u školama vide da prati neko njihov trud i da taj trud nagrađuje. Da to nije uzaludno. Često je u ovom svetu u poslednje vreme postalo kao uzrečica, ma ne vredi ni što se trudiš, ni što radiš, nije tačno, vredi i kad se trudiš i kad radiš. Što se nadgradnje tiče, morat ću da tražim od vas da malo prokomentarišete i kulturu. Uzeli ste Dom vojske, Dom kulture, sređena je, ajde da kažem, pozorišna sala ili sala. Urađen je dosta, istorijski arhiv, novi objekat, pa, gde, ajde da vam ne uzimam gde, odgovor. Gde god čačnemo, vidimo koliko da. Smo uradili. Dakle, kupili smo Dom vojske, sada treba da to radimo projektnu dokumentaciju za sređivanje Doma vojske. Što se tiče Doma kulture, preuredili smo salu i hol. Biblioteku smo smestili i rešili prostorno, smestili smo je u Dom vojske. Izgradili smo potpuno novi arhiv, formirali turističku organizaciju, rekonstruisali delimično objekat na muzeju, potpuno obnovili tvrđavu. U kojoj god oblasti, da pitate, mi imamo ne jedan, nego mnogo rezultata. Kad smo pomenuli javna preduzeća, da se podsjetimo i na sport, znači sportski centar nije postojao. Čekajte, sad ću vas pitati, ali pre toga ja moram da budem iskren, da nije razumevanja gradske uprave, mediji u Pirotu ne bi postojali. Vi ste najavili da će se sredstva i povećati što se tiče medije. Ja pravim neki znak jednakosti, stavljam između medija, sporta i tako dalje i obično pitanjima su mi na kraju. Ali evo i to je neka iskrena zahvalnost. Mi trpimo neku kritiku opozicije da izdvajamo novac za medije da bi se mi promovisali. Ja mislim da to uopšte nije tačno. Dakle, ljudi u Pirotu zaslužuju da budu obavešteni o događajima koji se dešavaju i u oblasti sporta, kulture. Jednostavno, informisanje je sastavni deo života. Ne možete da budete neinformisani. Pa vi ako ne znate šta se dešava u pozorištu, kako ćete da odete na predstavu? A s druge strane, stanje u medijima, zbog toga što je država kao vlasnik izašla iz medija, je loše, u smislu da su ljudi koji se bave ovom profesijom ostavljeni na cedilu, na tržištu koje ne može da generiše dovoljno novca. I da nije lokalne samouprave i lokalnih samouprava u Srbiji, teško da bi opstali mediji. I mi smo toga svesni i poštujemo, naravno, proceduru nezavisna komisija i javni konkurs za finansiranje medija. Ove godine ćemo, do ove godine smo izdvajali, ako ne grešim, 24 miliona, a ove godine ćemo povećati to za 1,5 miliona na 25,5 miliona za konkurse u 2019. Ja moram javno da priznam, bez obzira što ima različitih komentara, ali za sve ovo vreme, niko me nikada kao vlasnika medija iz lokalne samouprave nije pozvao i rekao napiše to, nemoj da napišeš to. S tim u vezi hoću da kažem da ova sredstva koje dobijamo omogućavaju da ljudi žive. Programska politika medija je isključivo naša. Evo to iskreno kažem i mogu da pogledam u kameru. Programska politika televizije je bilo ti njihova programska politika. Ja govorim o našoj. I ostalih medija, naravno.
E sad, pre neki dan Maka Ilić, predsjednica kluba, mi je rekla, rukometašice su igrale u Prokuplju. Igrale su u hali u kojoj je bila temperatura ista kao napolju. Verujem. Znači, pogledajte naše sportske objekte i infrastrukturu. U hali ulazite na majice s kratkim rukavima. Dakle, sportska hala, bazen, školske sale, omladinski stadion, sve je renovirano. Sve je novo, sve se greje, uslovi u kojima naši sportisti rade su zaista perfektni. I imamo nameru da dalje širimo sportsku infrastrukturu. Znači, u planu nam je atletska staza, izgradnja sportske hale na temeljima kod škole Mladost. Teren sa veštačkom travom. Teren sa veštačkom travom i tako dalje. E sad, u ovom trenutku kada govorimo o sportu, treba reći da ste vi izdvojili, to su objekti, ali da ste izdvojili značajna sredstva da sport, da ekipe žive i u pojedinačnom i ekipnom sportu. 65 miliona, to nije malo za grad ove veličine. Tako je, u budžetu za 2019. će biti 65 miliona, u budžetu za 2018. mislim da je bilo 63, prethodno još manje. Ali to su pare direktno sportskim klubovima. Tu, ako računamo, a ne računamo sportsku infrastrukturu, troškove koje timovi bi mogli da imaju i da plaćaju iz tog budžeta, a mi plaćamo preko tog budžeta, dakle, termini, ajde najpre termini, pa struja, voda, čišćenje i grejanje, to su ogromni troškovi. Radnički, na primer, fudbalski klub nema troškove održavanja stadiona, zalivanja stadiona, troškove zagrevanja vode i tako dalje. I ne samo on, nego svi sportski klubovi. Seoskim klubovima. Seoskim klubovima plaćamo delegate i sudije, verovatno bez toga ne bi ni postojali. Dajemo opremu ove godine, odnosno 2019. će biti predlog da finansiramo i moguće olimpijce za nastupnu olimpijadu u 2020. kao kroz specijalni program priprema. Dakle, brinemo se o masovnom sportu. Kroz Božićnu školu se brinemo o dečijem sportu, o masovnom dečijem sportu, brinemo se o rekreativnom sportu i pokušavamo da imamo i dobre rezultate u sportu. I brinete se da se treneri školuju i stipendirate uspešne mlade sportiste. Da, postoje studentske stipendije, postoje sportske stipendije. Dakle, neki uspešni sportisti mogu da koriste čak i obe ako su uspešni i učenici istovremeno, ali to nije tako čest slučaj. I imamo otvoren poziv za trenere, da za posetu nekih seminara, edukacije, da takođe to mogu da rade. Sinoć kada smo se dogovarali, ja sam vam napisao da razgovor sa vama doživljavam kao izuzetnu odgovornost. Šalio se, rekao da je ovo El Clasico, ne znam da li je Real ili Barcelona dobila, mislim da je bilo nerešeno. Izazov je za mene kao profesionalca da se pripremim i da pokušam da vas pitam ono što bi vas pitali ljudi za koje radite, za koje radimo. Tako da vam zahvaljujem, sigurno su ostala još mnoga pitanja, sigurno ćete se još mnogo toga setiti i vi, bit će prilike do kraja godine da još jednom razgovaramo. I moram još jednu stvar da kažem, izvinite za ovaj moj monolog, ja sam uvek govorio, ja želim da imam dobrog, uspešnog predsednika države, kao što želim da imam uspešnog gradonačelnika. Kao što u svakoj porodici je značajno da roditelji budu dobri kako bi im bila deca dobra. Ja verujem da su naša deca, odnosno da su Piroćanci zadovoljni vama kao gradonačelniku. Ja želim ljudima da budu uspešni u svojoj porodici, na svom poslu, a naravno kada je gradska vlast dobra, kada je republička vlast dobra, onda zemlja napreduje i tome treba da težimo. Naravno, neko misli da može bolje da radi, za to su izbori. Kad dođu izbori, ako narod da poverenje drugima, ja ću navijati i za njih. Trenutno navijam, što kažete vi, da naša gradska vlast i da Republika dobro rade svoj posao. Gospodine Vasiću, ja želim da vam prvi čestitam 15 uspešnih godina ili 15 naših godina i još jednom ću da kažem da, ja podržavam svog gradonačelnika, pogledat ću u kameru, da, ja podržavam svog gradonačelnika, jer mislim da je to za Pirot i Piroćance značajno. Citirat ću uvek ono što je rekao i advokat Srđan Mitić i mnogi moji prijatelji koji dođu sa strane i kažu Pirot svaka čast. Dakle, hvala vama, vašem timu, svim onima koje ćete pozvati u ponedeljak, jer zaista su ovo bile naše godine. Tako je, sve ove godine su naše, neko ih doživljava uspešno, neko ne, neko je gubitnik tranzicije, neko je uspešno
i zadovoljno vodio svoj život. Ja se sam nadam, i to je moja ocena, nadam se da će se drugi pridružiti toj oceni, da je Pirot napredovao brže od proseka na nivou Srbije, čak brže i od države. U ponedeljak ćete okupiti sve svoje saradnike, a imali ste ih u ovih 15 godina mnogo? Pa, u ponedeljak ću ispoštovati moje saradnike i pozvaću poziv mnogima koji su bili odbornici, gradski većnici, oni koji su učestvovali u rastu ovog grada. I ja kažem, nije baš beznačajno da li si na nekoj poziciji da podržiš dobar projekat ili si opozicija tom dobrom projektu. Da. I ja sam siguran da će neki unuci pitati odbornike, deda, kad se sagradi ovaj bazen? A neko će ponosno reći, mi smo bili za izgradnje ovog bazena i to je bilo teško vreme, ali smo gradili, a neko će stidljivo reći, u sebi, ja sam bio protiv ovog kupus u bazenu. Kupus, bio sam za kupus u bazenu. I zbog toga mislim da i ti opozicioni odbornici imaju svoju ulogu, ali da treba da vide gde su. Da li je baš kao što oni misle, sve loše i ništa ne valja, ili imaju i oni učešća u nekim dobrim stvarima. Ja se zahvaljujem svima i mislim da je ovaj grad rastao i kao što sam rekao, od neke atmosfere grada, mračnog grada sa mirisom Orijenta, stigli smo do jednog, po meni, grada koji može da pretenduje da bude moderan evropski grad. Od Đinđićeve avlije do grada koji je na korak od Evrope. Tako je. Hvala vam lepo što ste govorili za Portal Plus Online i još jednom srećno. Hvala, ja vama želim puno zdravlja i još puno intervjua. Da će Bog.